Jedan dan, jedan sat i 40 minuta. To je vreme kada se otvara server. To je vreme kad se otvara server na Desteriji. Je ovako bolje? Mislim da jesu. Ne znam se jebila, ne znam što mi se osvjetljenim morat ću ići lampu da nabavim, jebem ti sve da ti jebam. Veliki pozdrav ljudima i dobro došli u još jednu epizodu, moj ime na YouTube danas, šta radimo danas? Sad story bro, reset za jedan dan, jedan sat i 39 minuta. Znate šta to znači? To jebeno znači da se server resetuje tačno kad idem na posao. A baš sam rekao, ja sam mislio da danas izlazi server, iskreno. Baš sam rekao, jedva čekam da izlazi server. Jedva čekam. Sačekao sam. Sve će ovo otići u pičku, materinu sutra. Tako da, jao! E budale, šta uradi? Ovdje ima puno igrača. Ajmo bar bar PvP nešto da uradimo s svojim životom. No life just mc. Ne sviđa mi se kako izgleda ovo. Šta imam ovdje? Ima menčke, sad ću ti jedan ćelu. Imamo ovo i ovo. Pa deće sada maturi. Sad ću ti jedan. Sharpness fire, dobro, uzet ćemo ovaj, ovaj izgleda opasnije. I oni tamo izgledaju ovo opasnije. Idu kurac brzine. Ona mi se ne sviđa tamo. Sve ovo? Nikad nisam bitan. Da gledaješ, kako si tu ku. Samo za bolje kompjutera. Koga jebe bre, ajmo bre, idemo čekaj. Znači prvo ko onaj najklasičniji noob, čekaj da izbacimo govne što mi ne trebaju. Mislim koji će mi okurac. Uzet ću jednu ovu. I uzet ću cheat donator. A bre, ne postoji vreme, ti sereš bre, šta radiš? Može i ovaj, protection 2 sve. I rare breaker, da, to nećemo isto uzmem. You are not voted, pa znam da nisam, bak nisam otvoli. Nedelju dana već, evo te čekam reset, si lud bre. Okej, ovo ćemo sve da skinemo. Vrati se čime da ih nam, imam 2 mob slayera, ajmo bre, baki. Protection 3 i sve Protection 2. Ovo ćemo sve glavno. Da ne izgubimo, treba će nam. Da stavim ovo, ipak sam Protection... Ma neću, ajde. Okej, ti ne ideš dole, si čuo? Samo ja idem dole. Tamo su svi opasni, idemo na drugu stranu. U stvari, mogu sam njim prvo warp shot? Ne, jedan ti imam. Potions, to. Šta mi treba? Treba mi speed. Treba mi strange. Usam opasan sam. Uzet ću jednu entku. Koga je? Koliko imam tokena? Samo 329, nije ostalo, dobro. Okej, ajmo sad opet. Warp. Avarp! Avrp! Zadnji PvP. Što bi se rekao. Ajmo sad da im pokažemo koja je tatica ovdje. Ova dva ću da ostavim kad umrem. Mislim, ne znači da ću da umrem, ali... Gdje ste matori? Dođi kod tatice, bre.
Powodzę, ja jeden. Masz. Jak ciebie, widzisz, widzisz, co spamuje jest sobie główna. Gdzie si ma kić? Dodziwam, opa, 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 promasił, promasił, lita. Ej, si promasił, maksymalnie. Ne znam, ne znam, kad mi izlazi enčka, ej, zašto je, a da. To mi je po enčku! Laž je server, bre, laž je server! Šta je ovo? Right click for free, ja right clickujem, ne da mi ništa. Ma laže ovo, neću ni da igram. Ma laže, neću ni da igram. Neću ni da igram, ljudi, smoren sam. Smoren sam zato što... Šta je kao dobio. I jebem mamu ja. Ne da se. Smoren sam zato što znam da će sutra biti reset, da sam ja na poslu, iskreno, zato sam smoren. Ja, ne mogu da verujem, bro, koliko sam skinuo se. Ne prodaj neke rankove, bro, kada budem sad na kraju. Hit stake and nula, šta je to, kakav to? Stick. Žao mi je za sve. Ništa ljudi, to je bilo to za ovu bednu epizodu, ja se nadam da niste uživali, jer ako ste uživali u ovome, onda ne znam da razmišljate. Mi se vidimo tek u nedelju ili ponedeljak, pošto ceo vikend radim. Naravno snimat ću klipove, to jest imam već na snimanje klipove za ova 2-3 dana. Ali do ponedeljka verovatno neću moći da igram jer stvarno imam gužvu na poslu, tako da imat ću dosta tamo da radim. Ali čim budem imao vremena ulazim u MC, malo ćemo biti u zaostavku, znači 2 dana ćemo biti u minusu. Ali probat ćemo neko da ih stignemo. Evo, očekujem Roleta i Mitu naravno da im pomognu u svemu tome, ako budu htjeli, pošto svi su se zalepili za druge igrice. Tako da ono, vidimo se uskoro, objedan YouTube, doviđenja i pozdravite se dok u kući. Ciao.